Moj današnji gost mogao je da bude obućar, zanatlija ili mašinski inženjer da je išao stopama svojih predaka. Po savjetu profesora iz gimnazije trebalo je da studira istoriju, ali ipak on je odlučio da će muzika biti njegov život. Tu odluku učvrstila je i pohvala čuvenog Leo Martina nakon što je na nastupu u Makarskoj izveo njegovu Odiseju. Da je na pravom putu potvrdilo se daleke 1979. godine kada je sa svojom grupom pobedio na Zaječarskoj gitarijadi. I da je sve išlo nekim svojim tokom, odnosno da nije bilo služenja vojnog roka, danas bi ga predstavili kao legendarnog rock muzičara. Ali onda bismo ostali uskraćeni za uloge u kojima smo uživali svaki put kada bi izašao na pozorišnu scenu, pojavio se na našim malim ekranima ili bioskopskom platnu. Zadovoljstvo mi je da vam predstavimo današnjeg gosta, glumca i muzičara Slobodana Bodu Ninkovića. Gospodine Ninkoviću, dobar dan i dobrodošli u Sport kakav pamtimo. Dobar dan, bolje vas našao, boga mi ovo najava, ne znam, dobro. Prije. Koliko je Mario Kempes bio zaslužen za to da zavolite fudbal i da li je istina da je samo doza lenjosti bila prepreka da postanete fudbaler? Ja ne znam da li bih postao fudbaler, ali sam imao ogromnu želju i voleo sam i dobro, to je bilo vreme Kempesovih frizura. A mi smo kao društvo praktikovali vikendno posebno da igramo te utakmice, naravno na malom terenu i sve to izgledalo onako sve lepo. I onda rekao da probam, pa sam otišao na jedan trening i naravno za sve treba da se krene od početka lagano, pa da se uče stvari koje su zanatske, pa onda se vidi taj talent, da li on može da usvoji sve to pa da se iskoristi se. Nisam imao živaca mnogo i onda sam to... Tako da danas kad gledam utakmice, imam razumevanja za aktere, potpuno. Mi često znamo da budemo ljuti na njih, ali boga mi nije to baš svejedno. Nije baš lako? Nije. Odrasli ste u vreme kada se sva igra dešavala na polju i kada roditelji nisu mogli čak ni puškom da vas uteraju u kuću. Apsolutno. To je znači dijametralno od ovog današnjeg kad ne možete da izbacite dete iz kuće. Mi smo to se znalo, škola, ajde nešto kad mora da se završi, ono što mora se završi i brisanje. I uveče je bilo skupljanje, jurnjav, ajde, pa ček, daj još malo, pa, ali smo rasli na polju zaista. Da ste veliki poznavalac fudbala, pokazalo se još u ranom detinjstvu kada ste sportsku prognozu držali u malom prstu. Tako ispalo, jeste. Sad ću da kažem, to je bilo, ja sam imao nekih četiri i po godine. Moj otac igrao italijansko, on je bila i italijanska prognoza. I pitao me, ja naravno nisam ni znao da izgovorim sve klube, bilo je Gudineze, bilo je ovo ono, i stvarno ispalo da smo pogodili, nismo tad još ni imali svoj telefon, nego smo te večeri kad je on prateći na Radio Beogradu, naravno Vreme sporta i razonoda, shvatio da ima pogođene parove, otišli smo svi zajedno, ovako familijarno u poštu uveče da zovemo Beograd i oni su rekli smirite se, da, u redu je, smirite se, doćete za dva dana, ja mislim da smo išli sve. I to ispalo. Ja ne mogu tačno sjetiti koja je to suma bila u pitanju, ali je, recimo, u današnje vreme mi smo kompletno opremili čitav stan novim nameštajem. Išli smo, tada se išlo na more tri nedelje, nije se išlo, išli smo tri nedelje, kompletno svi uživali. Moj brat Ljubomir je tada urlao i kukao na Terazijama, vidjevši u prodavnici harmoniku. I kupljena mu je harmonika i tad je i krenuo u muzičku školu i to je u stvari neki njegov početak. Imao je on ideju oko muzike i pre toga, ali ovo prosto, pošto je 6 godina stariji od mene, ali onda počeo svira harmoniku i praktično je to bio njegov početak. Vaši roditelji i brat su bili navijači Zvezde. Kako se desilo da vi navijate za Partizan? Ja ne mogu to tačno da razlučim, ja mislim da je u pitanju kontra, čista kontra. Neću da budem kao svi i gotovo. Prosto i onda je to bilo. Ali naravno, to je bilo vreme kad je taj rivalitet bio mnogo naivniji, duhovitiji,
čak u neku ruku i ovo je dobro došao. Ja se sjećam, većina mojih drugara su bili zvezdaši i sve, pa smo onda čekali te stvari kad, ko, kome, može, šta. Ali to da nam padne na pamet, da zbog toga, nemam pojma, povisimo glas, možda čak samo to, a kamoli neke fizičke kontakte slično, to je strašno. A sad samo da se nadovežemo, sigurno se sjećate i odlazaka porodičnih na stadione i na sportske događaje. Ja sam prvu utakmicu gledao, imao sam, to je 66. bila, ja mislim, znači imao sam 10 godina. I kukao sam, hoću da idem da gledam Partizan Zvezda. Gde moj, kako ću, neće, nije tamo, hoće, ali ne, gde ćemo tamo, gužve, ovo, no, moja tetka, mamina sestra i njen suprug su živjeli u Beogradu na Crvenom krstu. I onda on je, svi su znali da ja to želim, da ja kukam oko toga, kaže, ja ću da te vodim na utakmicu, idemo sve dobro, a on zvezdaš. Ja sam, moja mama je imala mašinu, znala i da šije, morala je da sašije Partizanovu zastavu i sašila je Partizanovu zastavu. Prilike to bilo ovako. I naravno našao sam štap neki koji je bio prilično pravi, sve to nakačio. U Smederevo se išlo, odnosno iz Smederevo u Beograd se išlo autobusom. Naravno, seo sam u autobus, gurno zastavu kroz i do Beograda je to bilo sve regularno, sve u redu, ništa. Deča me uzeo, došli smo do stadiona, nisam imao pojma da su još uvek tada, da su zvezdaši na severu, Partizanovci na jugu, on je naravno kupio dve karte za sever. I mi smo ušli unutra, nije bila prevelika gužva. To je bio jedan od onih derbija koji nije nešto rešio, čak si završio 1-1. Stavili smo zastavu i u trenutku je samo neko proleteo i zastave nema. Nije bilo nikakvih, nego su samo smejali. Ovi su okolo smejali onako i to dobro će da prilično kaže pada. Teče je probao da ode dole kao da vrate. Ne, dobro, ajte, nema veze. Meni to bilo onako, da sam shvatio, rekao severne, mada sam i postao kad sam išao na sever, iako sam Partizanovac. Moram kažem, mislim, žao mi je užasno što, evo, već dugo nisam išao na utakmice. Zato što ne mogu. Prelomno je bio taj derbi kad je onaj, ne znam ko, pucao raketom sa juga i pogodio onog momka na severu i to se tragično završilo. I tad sam rekao, pa to nema smisla, potpuno je besmisleno. Tako da, meni, ja generalno mnogo volim sport, fudbal posebno. I ja sam u periodu dok je Zvezda, zaista ono pred bar i sve, ja sam išao na svaku utakmicu, gledao logično, normalno, sve. I bio sam i na jugu kad je ona magla protiv Milana u prvoj utakmici. To je stvarno, čovjek kaže, to je fascinantno kako je jedan put počelo nešto da se spušta, da kulja onako, svi smo bili zbunjeni prosto. Čudno je bilo, baš kao neko testo onako se spušta lagano. Tako da, ja od prve utakmice pa stigo daleko, ali nema veze. Zato mi je krivo što sad više odem na basket. Jer ipak, ajde, koliko toliko je to, ima nekog, ipak, ne smisla, nego prosto može se gleda i može da se reaguje i sve. Ali, evo, kažem, žao mi zbog toga. Zaista mi je žao. Kada nije bilo mogućnosti da se ode na stadion ili u sportsku halu, utakmice su se pratile preko radio prijemnika. Imali ste priliku u filmu Montevideo, Montevideo, da osjetite kako su nekada radili velikani sportsko novinarstvo. Jeste, pa to je odlično. Dobro, Bijela je to, kao ostalo mi sve ove stvari posle, vrlo detaljno i studiozno uradio. I baš mi je drago što je Branko, to sam se velikim uživanjem radio. Žika i ja smo se tu lepo i zabavljali, a i eto, dočarali, ja mislim, tu jednu situaciju. Mene je to baš prijelo. A ste pratili radio prenose? Kako nisam, kako ne.
Čak nekad i dok su se odmarali moji, ako njima nije bilo do prenosa, ja sam slušao Stvanji to, kako pratio sam. Sećam se vrlo dobro i one utakmice, to sam isto preko radija pratio, kad je Bjeković u Ljubljani dao gol u 90-12. minutu, da. Ali, kažem, to je, ali imalo je ipak imalo nekako, ne znam, sad, Boga mi, i kad ima na televiziji, ako sam baš slobodan i sve hoću, volim da pogledam. Gledaću i ove sad, ove fine revanše koje se spremaju. Ja. Ali dobro, to je naša realnost. To jest. Bili ste tinejdžer kada ste shvatili da je regularnost u sportu relativna stvar? To je za mene bio onako šok. Stvarno bio šok. Bila je variola vera. I bilo onako, nije bilo ove vrste zabrane. Bila su neka okupljanja, ali mogli su da se igraju utakmice i bilo je publike. I ja sam, moji nisu ni znali, ja sam kidno, poštigla ranije utakmice. Mislim da je bila ili u 2 ili u 3 popodne na Partizanu, Partizan Hajduk. Hajduk, Holcer, Nadoveza, ovi su Pavlica, ono su, to je... Partizan igra... I ja na jugu, pa nije bilo, možda je bilo 7-8 hiljada ljudi, ipak su ljudi su imali frku i kao što je logično. Ja nisam imao. I odem tamo, gledamo, prvo polovreme 2-0, Moce je dao i ne znam koji je još drugi gol. Počinje drugo polovreme, Baja Marić 3-0 za Partizan u 51. minutu, recimo. Gotovo, nema šta. Ja ne mogu sad tvrdim koji je minut bio, ali 10 minuta posle toga je bio neki faul na sredini terena. I to vidim da traje, ja nemam pojma. Vidim neke ljude, dvojica u mantilu, onom kišnom, sve nešto pričaju. Nastavlja se utakmica, Furtula brane za Partizan. Pre toga je branio sve što su mu šutnuli. Onda je počeo padati po prašini. 3-1, 3-2, 3-3. 4-3 za Hajduk i Hajduk bio prvi te godine. Nevjerovatno. Nije to jedino. Gledao sam Partizan Želja u Beogradu, a Zvezda Sarajevo u Sarajevo. Kaćurković, koji je ono majestralno branio se, prima golove kroz noge i sve, jao, ko će više kome da pusti majko, mila moja. Strašno. Ali dobro, to je tako. U košarci, odbojci i rukometu levoruki igrači su veoma traženi i izuzetno nezgodni za čuvanje. A zvuči potpuno neverovatno da je vama u školi bilo zabranjeno da se služite levom rukom. Pa dobro, to je znači 56, to je 63. godina. Bilo je čudno to. Ja sam prirodno, nisam ništa kao uzbi. Ja sam uzeo onako ako mi je došao. Počeo pišem prvo i učiteljica, postao kod kuće. Nemoj, ne smeš to, ba. I onda sam na silu počeo da pišem desnom i koristio to da je to razlog što mi je rukopis baš nije krasan i sve. Ali sam kasnije, ovo nisam zaboravio, ali mogu bi sad da pišem, nije uopšte problem. Ne znam, moram malo da vežem da bi radio ove stvari, ali u to vreme je to bilo onako čudno, šta ne, kako može levom rukom, pa to ne ide, pa to... Danas se to forsira. Mislim, ne forsira, nego prosto se ostavlja... I, naravno, deca koja iskažu i potrebuju sve, tako i rade. Pamtite vreme kada su navijači na utakmici išli zajedno, a posle se na ono treće poluvreme vraćali zajedno u kafan? Tako je. Pa kako ne? Pa to je... Ne znam ja zašto je to. To je očigledno urađeno sa strane. Nije to, kad kažem sa strane, mislim... Neko je van postavio to neko novo pravilo da to ne dolazi u obzir, da ljudi koji ne vide za jedan ili drugi klub mogu da budu drugari, prijatelji, da sede zajedno, da pričaju najnormalno. Pa to je u stvari tek i bio razlog da se ljudi druže, da
da prepričavaju, da naravno jedni drugima onako u šalu prebacuju, nabacuju i slično. To sad ja moram priznam da sam stvarno ne mogu još uvijek da prihvatim da je to neophodno. Ne znam da li je samo u pitanju to što kažu politika, pa je to urađeno namerno ili nije namerno. Sumnjam da su ljudi sami počeli sami od sebe da menjaju taj karakter toga. Ne znam. A nekako je postalo normalno da se sad saopštenjima truje narod? Pa tu, evo, aj sad, znači nebitno za koga navijam. Nevjerojatna stvar mi je bila i predsjednik kluba i Zvezda reagovala na onaj penal u Subotici, na onaj način, onako drastično i sve, ali mi je sve postalo jasno posle 7 dana kad mi je sviran onaj penal koji je bio više penal nego onaj, to je tačno. Ali prosto, op, ne, i ti stvoriš da... I stvarno ljudi stavljaju krivicu na sudije, taj ko se odluči da bude se bavi tim poslom, da bude sudija u ovoj zemlji je ili ono ili je mnogo hrabar čovjek. Visoko rizičan posao. Mnogo rizičan, to mislim potpuno. Pa čak i greška, pa urede greška, kakve veze ima bre. Pa trči, ne, i sad ti ne možeš zbog tog jednog, ali da, ajde. Znači što me zanima, a gde je nestala ona, ajde da kažem, magukska čast koja se vidjela, pogotovo u sportu, kroz neki dribling ili štos na terenu, gdje će se prevariti, ali nikad poniziti problem. Pa naravno, pa to je osnova, pa to treba da bude, to jeste svrha toga. To je lepo da se mi divimo nečijoj veštini, tako to je super, tako i treba da bude. A ne da se divimo da sad po svaku cenu, znači bitno je samo se povedi, ba nije važno kako, nije tačno. Meni kad igra dobro, bilo kod Naška, Zvezda igrala vrlo lepo tamo protiv Rangersa. Sad, bilo je kikseva, ovo je divno. Ovo sa reprezentacijom, to što je Pixi uspeo, to su igrači koji su većinski igrali i onda. Znači, pitanje je samo toga, ne može on nigde naučiti fudbal, oni ili znaju ili ne znaju. Videlo se da Boga mi vrlo solidno znaju da igraju fudbal, ali je samo napravio to što se kaže hemija ili na pravi način ih spakovao i na pravi način motivisao. To je posao trenera, nije posao trenera da ih uči da šutira i loptu. Pročitao sam da ste više puta istakli da se bez posvećenosti u nekom poslu nema velikog uspjeha. Mislite li da se kod sportista to najviše vidi? Pa vidi se, da. Da, to je... To se vidi, recimo, mislim, nemoguće ako niste 100% u tome i ako nemate taj motiv, to je velika muka. Ja govorim to sa iskustvom iz mog tog bazičnog posla iz glume. Tu ne možete vi da folirate nekog da tehnički možete nekad. Kod dece nikada. Kod starih može, stari često znaju da budu onako malo iz čiste kurtoazije, pa iako im nešto nije jasno, onda kao ne, ali... Ali ako ste 100% tu, ako ste 100% tu, rezultat se pojavi. A juriti, to je sad tekovina ovih posljednjih 10 godina, juriti nešto što se zove popularnost. Tu posebno mediji, ali štampani najviše, su uspeli da upropaste pa dobar broj igrača. I ja sumnjam da su im to igrači tražili. To su tražili ljudi koji su na neki način njihovi vlasnici i koji žele da ih... Pa i to je katastrofa. Treba pustiti te momke. Pa evo, taj primjer tog Vlahovića malo koji je, mislim, on još klinac, igra toliko zrelo. Samo zato što je pametno nije otišao u najveći klub, nego je otišao u dobru ligu, otišao je u klub koji je tu dobar, radio i sad, ja mislim da će on biti još bolji. Koje ste igrače iz bivše SFRJ-a volili da gledate i zbog čega? Stvarno ih je mnogo.
Ne, ne, ozbiljno. Znači, ja sam Partizanovac, Džaju sam izuzetno poštovao. Voleo sam dobro. Moca, Osima, iako sam bio klinac, on je neki visok čovjek, mnogo visok čovjek, igra, radi to ovako. Bio je gospodin čovjek i onako baš elegantan Bajević. Dobro, od golmana, Ćure, Marić, mislim, Zvezda imala, naravno, u onom periodu dok nije ispunjen cilj, pa su se posle rasturili. Zvezda imala mnogo dobrih igrača. Mnogo dobrih igrača, zaista. Ja sam mišljio, gledam recimo Zvezda Čelik na Marakani. Mislim što ja odim, nema ništa, ima to. I odem na sever, gledam, nije bilo mnogo ljudi. Kad je Buza dao gol, recimo, ma ne, mislim onako, eto, prosto to je to. Jer to treba da bude opuštajuća stvar, zabava, sa nekom energijom, sve fino, ali imao sam sreće. Eto, prosto, 2006. kad smo igrali svetsko prvenstvo u Nemačkoj, pa je napravljena jedna ekipa kao, eto, FSS se setio da napravi ekipu, gde smo bili Jelena Jovičić i ja, pokojni Luis sa njegovim bendom i još dva DJ-a su bila i mi smo pratili našu reprezentaciju u sva tri grada gde su igrali, pravili neku vrstu prezentacije, imali program, ovo, ono. Sećam se, u Drezdenu smo igrali prvu protiv Holandije. I to smo u centru grada, iznemljen je onaj veliki bus koji je stage, koji se otvori sa stage-om sve igre. Dakle, toliko je Holanđana bilo, oni su igrali kolo, tu je tako, mnogo dobra atmosfera bila. Gledao sam tu utakmicu i baš sam bio sa strane gde je napravio Robben kontru i dao gol. Na svu sreću, kad smo igrali u ovome profilu Argentine, kaže, nema karata, ne može ovo, ono, kako radimo, bre, nema, pa nema ono kad smo poginuli, onda sam rekao, dobro, što nisam bio, ali bio sam na ovoj poslednji u Minhenu. Kako je taj stadion, kako je to, ludilo. Kad smo vodili 2-0, izgubili 3-2 od ovih, to je... Ali sam ukapirao princip, recimo, gledam po našim stadionima, mislim, to moramo da uradimo, infrastrukturu, ovo nema smisla, ovako da. Kad dođu ljudi sa strane, ja mislim da oni ne veruju. Ili im se sviđa kao neka relikvija slika, juš, a da li ovo još postoji? Ne, u smislu ne znam kako grandiozno, ne mora da bude, ali mora da bude... Pristojno. Pristojno, mora da budu te prateće stvari, WC-i, to je stvarno. Ali mene je fascinirala druga stvar. U Nemačkom na svetskom prvenstvu nisu bile meke čaše. Bile su i meke, ali bile su one čvrste čaše za pivo. Uzmete pivo, popijete pivo, vratite pivo, dobijete euro. Ljudi skupljaju, nema papirića, nema ničega. Skupljaju, vraćaju i dobijaju ponovo da piju. Ljudi sede lepo, normalno gledaju, najnormalnije, ustane se, vikne se. Ali jedno lepo raspoloženje, pozitivno, i to tome služi, ne može to da služi tome, ćemo mi da nekog bijemo ili da koljemo ili da nema, mislim. Ali dobro. Šta vam najviše nedostaje vezano za sport iz bivše Jugi? Mi smo inače i generalno i kao Srbija, ali i kao cijela Jugoslavija bili jedno izuzetno talentovan narod. Sa neviđenim i sklonostima i sve živo i sve, samo je falio jedan sistem. U to vreme je postojao sistem koji ljudi sad mogu i da pljuju i ovako i onako. Ja ne mogu da kažem da sam neki pretereni ljubitelj bio, mada sam bio klinac, nemam pojma, ali ajde, tog sistema. Ali je se znao red, znali su se pravila i to se poštovalo. Ali ja mislim da smo mi izuzetno talentovan narod koji je loše skrojen. Nešto u kroju visi neka nogavica ili je kraći rukav, nešto, a potpuno bezrazložno.
Mi da smo ostali kao ta zemlja, sportski, ja mislim da, da bi to bio jedan od mogućih povoda za rat svih ovih velikih ozmira. Ovo je bilo, ja mislim, basket, futbol sad ili ovo... Vaterpolo, rukovit. Vaterpolo, ba mislim, sve. Sve. Koja generacija Partizana je igrala najlepšaviji futbol? Ja sam gledao, ja se sećam prenosa. Kad je bilo ono finale protiv Reala, pa 10 godina su imao taču. I kad smo poveli 1-0 i sve, i br, br, br. Ja se ne sjećam kako smo mi primili dva gola. Evo sad sam gledao skoro snimak, ja se sjećam gola, Vasketo, kako je dao sve to, sve. Ali sam skoro gledao emisiju gde su ljudi, učesnici, pričali kakva je atmosfera bila i šta se dogodilo. I to je, eto, to je ono što je katastrofa. Da su oni njih prodavali između, pre toga pustili ih da sam oni su bili potpuno dekoncentrisani i čak vrlo dobro igrali s obzirom na te okolnosti. Mi smo igrali prilično solidno za vreme Lotara Mateusa, ali to je već kombinacija. To, ali meni dobro. Evo sad Stanović uvodi ove klince. Ja mislim da može slobodno da ih uvodi mnogo više od ovih mnogih koji su jesu bili u Partizanu, igrali su, ali godine čine svoje. Treba da pusti klince, treba da se dovede, kad već pričamo o Partizanu, ako ja kao sebe smatram nekim, ne, Partizanu fali jedan igrač koji će da kreira igru, to nema, eto, bez toga nema fudbala. To mora. Ja mislim da bi Salili sad kad bi ušao u ovaj godinu bilo dovoljno da tri lopte i da stvar bude prilično. E to mora da se radi. I moraju, iako Partizan ima dobru školu, moraju te klince da ispoštuju i moraju te klince da isforsiraju. I naravno, znam ja da se živi od toga i sve, ali da ih ne prodaju baš sa 17-18 godina, nego bar 20, ajde. Ali eto, to je neko, ja ne znam zbog čega, ne možemo da sačekamo da se stvar završi pa da uznamo još više. Nego daj sad da vidimo ko zna šta će da bude, to mi nije jasno. Gospodin Peca Popović rekao nam je u razgovoru da je na Marakane gledao i velike pobjede i velike poraze, ali je uvek voleo da bude deo toga. Koje dve utakmice i u kom sportu su vam ostale urezane u pamćenje? Pa dva događaja. Pa jedan ću da izdvojim, iako je verovatno bilo i većih i značajnijih, jedan je svakako polufinale i finale za žensku odbojkašku reprezentaciju u hali Pionir, gde igrala je moja ćerka i eto gde je uspela zajedno, tad je mlada baš onako bila i dobila šansu, igrala da osvoji zlato i sve to bi onako, to smo bili i babi i dede, čudo je bilo, ali smo našli, ali stvarno i atmosfera je bila fantastična, jeste, stvarno bilo onako, to svakako ostaje. Drugi događaj, bio sam na toj utakmici, Partizan je igrao, to je bilo pre 4-5 godina, ja mislim. Trebalo je samo da ne izgubi sa 3-1 ili nešto i da ide dalje. On je izgubio 3-1 u Beogradu, tako što je na gol liniji primio uz šestoricu svojih igrača i trojicu njihovih primio gol. To mi je onako, tad sam... Ko je tim to bio? Ne mogu da se setim. Pa su neki Nemci bili neki... Nešto je bilo kao samo da ne izgubi 3-1, ide dalje ako izgubi... I vodili smo čak 1-0. Tako da ne znam, da se pogrešno ne shvati, mnogo volim, ali bi mnogo volao da to bude opuštenije, bez potrebe da... Pare su jedna stvar i pare služe da bi čovjek eto mogao sebi da omogući neke stvari, ali pare ne mogu da budu svrha svega. To nikako. Vi ste glumom pre svega počeli da se bavite zato što volite da se igrate. Jeste. Mislite li da je danas sve manje sportista koji se bave svojim poslom isključio zbog toga što i dalje žele da se igraju? Pa ja ne znam šta da vam kažem.
ja se bojim da tu nema 10-15% igre. Mislim, oni uđu kad krenu kao mali, naravno da bi postali, to jeste motiv igra. Ali posle, tu ima više tu aspekata. Ima tu i pitanja iz kakve kuće ko dolazi, odnosno kakvi su roditelji, da li roditelji pokušavaju da preko deteta ostvare nešto za što oni nisu bili sposobni, spremni, sve, pa onda guraju i to, Boga mi, velika nesreća. Ja sam roditelj, profesionalni sportiste, koji je dosta toga uradio, evo, igra u inostranstvu već dugo. Ali ja sam činio druge stvari. Ja sam jedno 4,5-5 godina, kad je to bilo potrebno, vozio na treninge, vozio, sačekivao, sve živo. I prosto sam, sam video kod nje da je njena želja se bavi tim. Da je ono rekla, ja neću. U trenutku meni to ne bi palo na pamet, zato što nisam imao potrebu da sebi tovarim neke obaveze da bi unesrećio dete. Mm-hmm. Prosto sam, eto ja koliko sam ja mogu da učinim, ja sam učinio time što sam bio tu da se nađem, da odvezem, jer stvarno je naporno. To je još od čak i pre juniorki, to dva treninga dnevno, pa ovo, pa ono, pa jurcanje, pa škola, pa onda vanredno do škola, ako ćeš ovo, pa ovo, sve smo radili i dobro. I ja sam sad rekao, ona je u godinama kad može još da igra, zdrava je, hvala Bogu, ali je moje bilo rekao, ne, ti rekao, planiraš još, ne znam, to uvijek pred kraj svake sezone, ne znam, vidjet ću, a onda je on, rekao, tvoja odluka, kad koliko god ti budeš, nemoj slučajno nešto, na silu to je pogubno. Tako da, eto, A šta upravo mislite, izvinite što vas prekidam, šta upravo mislite o tim roditeljima koji leče svoje komplekse preko svoje dece? Pa to je, pa nemam šta da mislim uopšte, to je po meni nedopustivo, a drugo, znači, samo da ih podsjetim da je, valjda ne postoji veća sreća od sreće svoje dece. Ako su deca zadovoljna svojim životom, svojim odlukama nekim, svojim, kakve god da su, njihove su, oni će živjeti sa tim, oni treba dalje da graduju, to je njihova stvar. Sa kojom sportskom ekipom biste uporedili klasu na kojoj ste vi bili kod profesora Vlade Jeftovića? Pa dobro, ne, mislim, ispalo je tako, to je splet okolnosti. Ja sam se vratio na akademiju posle 7 godina i ispalo je tako da, eto, to... Ja često volim i želim da kažem da se stvari dese onda kada treba da se dese. Neko silovanje i neko forsiranje nečega po svaku cenu, mislim da ne daje baš neke rezultate i nije dobro. A ja se vratio posle 7 godina na akademiju i to u klasu koja je stvarno i po imenima, sad kad se pomene, su to bili Bijela, Žika Todorović, nažalost pokojni Manda, Pele, moj drugi kum, Mira Joković, Vesna Trivalić, Branka Pujić, Vesna Starmović, jedna Darko Tomović. Mislim, jedna klasa koja je, eto, i mnogo obećavala i prilično uradila kasnije u tome, tako da, ali to se dogodi, to ne možete da pravite. Naiđe klasa generacija, a sa kojom ekipom? Jedno ste spomenuli da ste imali hemiju. Koja ekipa vam je delala da ima takvu hemiju? Da. Sportska. Pa recimo, vaterpolisti u većem delu svog postojanja i svega, mislim da je reprezentacija, posebno sa ovim čovjekom koji je genije. Koji je genije, nema šta. Mislim, to možemo pričamo i ovo i ono. I, brate, možda bude i peti, nema veze. Ako su to klinci koji dolaze, to će biti spakovano. On je stvarno, mislim, ne samo on, ima tradicija je velika. To sa recimo,
sa recimo ovom fudbalskom reprezentacijom Srbije. Eto, to je to, ozbiljno. Mi sad mislim ne vidimo, mnogi su Mira u Americi, Vesna u Dubaju, ona dolazi pa igra, Mira dođe, Vesna Stanović u Londonu pa dođe, ovo ono, Tanjica Venčelovski je jedno vreme otišla pa se vratila u Mitrovicu, Sremsku pa je tu, ali iako se ne vidimo svakodnevno, kad se vidimo, posle godinu dana, kao da smo juče pili kafu, ne, prema tome, to je ta vrsta pravog odnosa. Profesor Vlada Jevtović vas je kao pravi iskusan sportski trener posle druge godine poslao u pozorište Boško Buha, što se ono kaže da se kalite. Ja moram da kažem da je to presudno bilo. On je mene u pauzi jedne pitao da li biste vi igrali u pozorištu Boško Buha? Ja sad onako kaže Timothy John Byford radi predstavu. Da. I otišao sam i to sam otišao. Eto, to je sve trenutak, to je, tako se sklapaju stvari. U trenutku kad je Ršun došao za upravnika, znači jedan čovjek onako širine, kvaliteta, svega, duha. On je smislio više igre, više duha, pozorište Boško Buha. I uopšte to pozorište izuzetno, ne samo u tom periodu bilo i ranije, naravno, i sad je dobro. Sad nema svoj prostor, to je sad muka jedna velika i to u mnogome utječe. Ali to je bio trenutak jedan kad je Milan Karadžić došao i on počeo da režira. Bili Manda, Olga Odanović, Duda Stojanović, ma mislim ljudi, starija ekipa koja je bila već tu, Platiša, Denda, da ne govorim o ovim starijima koji su... I dakle, taj spoj, to su bile turbo jedno... Ja sam 86. došao, bio tamo do 95. Mislim, bio u... Da, da. U ovaj statusu, pa sam igrao i kasnije, ali ovaj, ređel, to je fantastično. To se nauči sve. To, mislim, inače, to pozorište, ja mislim... To se priča već odavno da bi momci i devojke sa prve, druge godine akademije trebali da idu tamo obavezno kao praksu. Prosto to je trening, jer gluma je isto, to je isti, to je sport. To mora se trči na dugo i na daleko. I morate da budete stalno u treningu, stalno da budete u formi, da se održavate, jer nema kao ja ne glumim pet godina pa ću sad dođi, pa ne, mora da se bude i čovjek prosto... To je posao gdje nikad niste uradili sve do samog kraja. Uvek postoje neka vrsta dokazivanja i tako. A da li ste svesni da je to pozorište našoj generaciji, ja imam sad 39 godina, da je našoj generaciji jako mnogo značilo odlazak na te predstave, jer to mogu odgovorno tvrdim, bolji smo ljudi postali zbog toga što smo išli na te predstave. Pozorište inače izuzetno dobar način da klinci, da deca kroz igru, kroz te maštovite stvari, u stvari razreše sve dileme koje imaju. To je najlakši i najbolji način. I najkvalitetniji na kraju krajeva. Bilo mnogo dobrih predstava, ja znam to. Baš sa velikim uživanjem smo igrali i tog perioda se stvarno rado sećam. Za mlade sportiste je izuzetno bitno da ih prihvate starije kolege i pomognu im na početku karijere. Ko je vama pomogao i na koji način na početku vaše karijere? Pa ja sam zakačio pozorište. Dobro, ja sam, nekako ne mogu da kažem, sam bio baš premlad, jer sam se vratio na akademiju sa 28 godina. I već sam bio tu nešto u krugovima, znao sam neke ljude, ali kad je krenulo, prvo to u Buhi, lepo, da sam odmah počeo da igram i po drugim pozorištima u BDP-u gore, kod mog prvog profesora, također pokojnog Maričića, koji me primio, pa je gore radio posle ožalošenu porodicu, pa sam ja igrao, to je jedna od prvih predstava koju sam igrao. Većina kolega starijih su bili potpuno u redu. Bilo je tu malo tog odnosa u to vreme, malo kao stari dobro, polako, vi mladi i to sve, ali postoji jedan čovjek koga, to je
Vlasta Milisavljević, koji je, kako bih rekao, svevremenski, univerzalan i koji, eto, on se napustio u 95. godini, ali on je tu. Njegov duh je još uvijek tu i sjećam se i tog ispraćaja kad smo ga pratili. Naravno da nam je bilo žao, ali nekako je bila takva atmosfera jedne... Prosto čovjek je proživeo jedan pun život. On je bio, u stvari, na pravi način recept za život. Sve ono što je on prošao u svojoj mladosti, šta je sve pregurao preko glave, kakve sve probleme, sve živo, njega vidite stalno sa osmehom. Desi, šta ima, ajde, On je bio zvezdaš, ali i šta, eto, s njim sam, eto, do pre godinu dana, dok nije otišao, jedino uspeo da održim taj pravi odnos, ono, gde si, Vlaki, kad bude nešto, on meni, o, jeli, kako su ovi tvoji, nešto, i to je bilo, to je. Ali uvijek to nikad ne zaboravim. Kako ti je ženski korpus? Je li ova mala igra? Jer on zna, mi smo radili 93. godine predstavu Lažni car Šćepan Mali u Budvi. Su deca mala, Vanja imala nepune 4 godine, Nađa dve i po godine. I ja probe noću, jer u to vreme na Citadeli probati, pored onog velikog disko kluba koji ide okolo, to treba doživjeti. Mi u ponoć ovako stojimo na metar, ne čujemo jedan drugog. Hobotnica se zvao taj disko klub koji je plovio. I sad u noći imamo probe do 3-4, ajde, bili smešteni na Slovenskoj plaži, a probali u Starom gradu. Znači, pešaka tamo, vratim se, tamo legnem, tamo plaža, jao, dobro, plaža. Jedan dan se mi dođem na plažu i padnem u komu, ne znam gde sam. Ali dobro, i onda smo ručali, to se sjećam, to nikad ne zaboravim, Nađa bila mala, stavili je u onu stoličicu sve, ona je prštala, tap, kad nečim nije bila zadovoljna, ona bacala tanjire. Njena sestra je bila tu mnogo, jao, nemoj, to je ona bila kao finija sve, ali ovo je bila otvorena. I to je Vlasti bilo toliko slatko, kad je ona razbila te tanjire jedan put, gleda, jeli, ona još razbija tanjire, pa rekao, razbija, rekao se. Tako da je to čovjek, imam, hvala Bogu, divne drugare, ja sam volao sa Đuzom, išli smo dole, ja sam ga vozio na more, treba da radim nešto zajedno, pa onda ja nisam mogao, pa se ja vratio. Sa Vojom, radim, sa Irfanom sa kojim sarađujem sad onako, baš i evo uskoro treba da izađemo sa novom predstavom. Ma divnih, ima fenomenalnih kolega. Ali kažem, sad se već promenilo, sad zaista mi koji spadamo i jesmo starija generacija, mnogo lakše komuniciramo sa ovim mlađima i pokušavamo na jedan, ajde, valjda njima blizak način da im ipak malo prenesemo tu neku atmosferu koja je bila, ne zato da bi mi rekli, vi nemate pojma, misle, ne, nego da ta atmosfera koja je to vreme bila mnogo, mnogo kvalitetnija nego sad. Jer ja se plašim da će pozorište da se svede na posao činovnika, dođem na posao, odem tam. Odrađivanje? To nema. Tu ne. Bez iskrene ljubavi, bez iskrenog onog posvećivanja, bez te, a ja, stalno je tu hemiju. Možda bude nešto drugo, nema veze, ali bez toga, bez radosti dok se radi, nema rezultata. S kim volite da idete na utakmice? Volim s drugarima, dodam, da. Bila je ta jedna akcija predno 6-7 godina, nešto, u stvari možda i manje, kad je Bijela bio nešto vrlo kratko. Ono za umetnike? Da. Pa smo onda se ukupljali, sedeli, i ovi se iznenađivali, kako ja znam, sve futbalere, oni kao, kako, rekao, što rekao nije ovaj ovog malog breza, zašto breza stresa? Kaže, Bijela, uzeo onu listu, kaže, čekaj, ti znaš ovo sve? Rekao, pa znam, bre, rekao, kako.
Rekao, kako si ti to upravi, majke, ne znaš. Šalim se. Ali i on je video brzo da ima važnija posla. Glumci pokazuju svoj kvalitet u pozorištu, a fudbaleri na terenu. Da li smo se pomirili sa činjenicom da gledamo osrednje i loše glumce na terenu? Ja mislim da bi moralo, ja mislim da mi imamo nemamo mi mnogo loših fudbalera. Ja mislim da je samo pitanje organizacije, da je pitanje, ja mislim čak i da kad bi se isključio taj neki, ja ne znam kako to da nazovem, taj interes, da neko mora, ovaj ne može, a ovaj mora da bi zbog ovoga i onoga, da bi stvari bile mnogo opuštenije i sve. I kad bi pustili, jel bolja Zvezda tri godine? Bolja, jest. Kada je prvak, ako je najbolja, bit će prvak. Jesmo mi bolji? Jesmo. Mi smo protiv. Zašto ne može? Zašto neko odmah radi protiv ovoga, ako je ova ispred ovoga? To je strašno, pa to nema veze. Kakve to veze ima sa sportom? I oni ljudi dole su stvarno, to su, ne znam kako bih rekao, imaju ljudi stres, brate, treba ja od sada, to ne može bude pitanje života i smrti nikako. Pa gledajte, evo, najbolji dokaz su premijer ligaši. Krvavo, pop, da si, idi bre, izgupa, šta si, šta? Sad smo se u pauzi bili dotakli Duleta Vojoševića, vaša tačka gledišta. A koliko godina je bio trener i koliko je igrača napravio? To je nešto što treba da se ceni. Apsolutno, pa tu nema govora uopšte. Pa to je, mislim, to je, bez toga ja ne znam kako se stvari razvijaju. Ja znam da mi nemamo dovoljno nemamo ni tu vrstu dobre organizacije svega da bi isključivo, recimo, Zvezda i Partizan u košarci mogli da igraju samo sa našim igračima. U redu je da se dovede neko ko će da bude, ako igraš Ligu šampiona ili Ligu Evrope, moraš da se, moraš sve, svi se pojačavaju sve i onda imaju veću lovu i sve pade. Ali ne može da prođe tri sezone da nemaš jednog mladog igrača. Dule je, mislim, što se tiče trenerskog posla, svega, ljubavi, možda je on čak previše voleo Partizan. Pa ga je to u nekim trenucima isputavalo da bude, bude malo racionalniji se, ali nema tu govora. Mislim, to na kraju krajeva rezultati govore. Šta tu nema, to je tačno. E sad, ja mislim da će Željko, mislim, to je super stvar što je Željko došao, naravno. I mislim da on pravi turnir, to se tačno vidi. Izađu dve postave. Izađu ovi profi koji ljudi rade za pare i rade sve super rade, a onda ubaci ove pa ih pusti pa vidiš da su, da to može. Naravno treba im iskustvo i naravno da i za sve imam razumevanja, ali ja mislim da će tu da se pojavi na dvoje, troje dobrih igrača za jednu godinu, dve dana. Koliko su menedžeri uticali da sport izgleda ovako kako trenutno izgleda? Koliko nisu? Ja mislim, u ogromnom procentu. Ajde, neću da pričam. Imam taj primjer u kući, pa vidim kako stvari, šta se da. Može i tu da se, mislim, naravno, nije ženska odbojka fudbal, u tom smislu ne vrti se tu taj novac. Ovo je onako da se lepo opravda to što si posvetio jedan deo svog života ove tome, da ipak imaš neku vrstu nadoknade, ali fudbal pre svega, čak i basket, ajde, ali fudbal je ogroman novac i zato je to sve, ja ne znam, mislim, to prvo biti menadžer, to danas svako se, ja ne znam da li je potrebno neka licenca, nešto da bi neko, pa da, ali kako se dolazi do toga?
Ja rekao, vidite, ko je sve? Naravno da postoje ovi ljudi koji... Ali to je uglavnom ta vrsta uticaja. Znam, moj prijatelj naši, su imali sina, imaju ga šta, hvala Bogu, koji igra u futbol, bio i žato perspektivno sve. Neću da, ni da navodim imena klubova, ali su beogradski klubovi koji su onako, zna se za njih. I onda je došao do ranga kad je trebalo i kaže, vi nemate menadžera nekog mesta da... Kaže, ne znam zašto, dete. Pa ne, dobro, mislim, nema. Čim se ne uđe u to, da neko to vodi, naravno, on da neku siću tu, onda vodi i onda on posjeduje. Ali to nije dobro. Šta može najviše da vas iznervira dok gledate utakmicu? Stanović je rekao da je posle derbija da je on kriv jer je izveo ne postavka. Ja zato stalno ističem Engleze. Igraš, ko je? Liverpool, dobro, a ovi su koji? Aha, ali nema veze. Ovi ih napadaju. Napadaju, prime tri komada, ali daju, a nekad se desi, Boga mi, da ih i iznenade. Znači, to je jedina mogućnost kad može da se desi. Znači, maksimalno igraš, kako bih rekao, otvoreno, nema kalkulacije. Ti možeš da napraviš tu vrstu ove taktike, da paziš da te neko baš ne upropasti. Ali ne možeš da igraš kao čekaš, pa ću ja da vidim. Meni nula možda ili ne, ne vidjet ću ja ne. Dobiješ derbi, aj zdravo, ćao. Izgubiš derbi, eto ga. Koliko je neko nestrpljenje u današnje vreme? To. Koliko je ono doprinelo da se sport sroza na ovakve grane? Pa inače nije samo u sportu, to je... Dobro, da, trenutno... Mi smo u nekoj jurnjavi... Mi sad kad bi svakog na ulici čovjeka zaustavio, stri! Gdje ćeš? Ja moram da... Gdje moraš? To možeš posle, malo. Znači, moraju da se smirimo malo, da stanemo. Jer mi smo sad postali, mi samo brojimo. Aha, sreda, četvrtak, petak, dobro, a šta se dešava tu unutar toga? Ništa. Prođe, uf, jej, jao, što nisam? Pa što nisi? Zato što si ne znam šta. To je nametnuto, nije to ni slučajno, ni sve. To je nametnuto da se stvari, da se ne razmišlja mnogo, da nije. A sedne s nekim čovjekom, lepo sat vremena, ispričaš se. Ne treba ti bre ništa više, lagano. I ono što je najvažnije, naravno, u svojoj kući sa svojima, kad sedneš pa da jedete zajedno, to je mnogo lepo, a i mnogo značajno. Onda stvari jasnije se, ovako je sve, ne mogu, gdje ne možeš me, možeš me, sedi polako. Vi ste pravi primjer da neke stvari moraju da dođu na svoje mesto, pa ste tako nakon 40 i koliko godina počeli ponovo s muzikom. Pa ja, dobro, ja sam preko muzike ušao ovaj posao, ali ove činjenice. Mi smo to s bendom, to što je bilo 79. pobedili, treba snimu ploču i onda vojska razvukla. Nas je bilo sedmoro. Trojica otišla, pa dvojica, pa onda ja. I to se razvuklo na dve i pol godine su se vratili. I to više od toga nema ništa. Mi smo imali to kao da sam imao ploču kao nagradu. I onda je bilo ovo, ono, ajde, pa se vraćao na akademiju, pa je to krenulo. Ali ja sam uvijek, držao sam ja muziku tu. Ovo je bilo primarno. I čak sam radio i sa bratom ove neke muzike i za buhu, za pozorišne predstave. I onda smo počeli radimo i neke CD-ove za decu zajedno. I ovo ono, i eto, žalost, jedan od članova benda preminuo pre, boga mi, 14 godina. I onda smo mi njemu u čast napravili pre 10 godina koncert. Skupili se jednog dana, vežbali. I to je ispalo dobro, bilo puno, gledali ljudi u Smederevu, puno možda ima svrhi. Onda smo se povremeno onako okupljali, pa više za našu dušu. I kad je bila ova korona i sve, čekaj bre, mi nismo završili stvar. Ušli smo u studio i lepo to uradili.
to je izašlo. E sad, uskoro će prvi spot. Ove, sve pa ćemo krenuti iz svirkice, valjda ja sad nadam da će to moći lepo. Ali bez ambicije da budemo ono, starovi, jer smo stari već prilično, mada sad smo podmladili bend dosta. Za kraj pitanje. Kada deca počinju da se bave sportom, uvek zamišljaju bajkovit završetak u kojem oni imaju glavnu ulogu. Možete li da izvojite karijeru nekog sportiste ili put od trnja do zvezda nekog tima koji vama liči na bajkovitu priču? Pa, kuće je bajkovitija priča od čoveka koga su sad razvukli kao... Ja ne znam, ja ne razumem. I porodica i sve, on je breo dovoličko dečko u jednom programu, u modu, radi sve. I ne može da mu se dozvoli da on ima čovjek u svoje, koliko ima, 34, koliko ima, da on ima neki svoj stav i da ima pravo da razmišlja na svoj način, ne ugrožavajući nikoga. To što je bilo ugrožavanje, ovo videli smo kako je preko dana nestalo. Kako jedan put više nije, iako ima toga, ali dobro, to nema veze više. To nije opasno. Prema tome, bajkovito je utoliko, on se trudi i ja mislim da on drži svoj stav i ja, nemam ja šta njega, imam ja njega da podržavam. On je čovjek toliko samosvestan, toliko jak, što je pokazao, što je najvažnije, što nije karakteristika nas ovde, posebno na terenu, da ima mentalnu snagu neviđenu. I to... Ali prosto treba da pustimo čovjeka, da ne pišemo jedno tri dana da li je on ovo ili ovo, pa je kad izgubi, a onda je ovo. Pa on igra, ljudi, šta je vama, jeste vi normalni, on, čovjek igra, on gine. Mi treba da se radujemo kad on pobedi, što ako naš čovjek, pa nam je drago što je naš čovjek pobedio, pa je dobro. Ako izgubio, pa dobro izgubio čovjek, šta će, pa ne može pobeđati stalno. Ne, to je, evo mi smo najbolji, imamo Novaka Đokovića. Pa nemate ga vi, bre, on čovjek ima sebe, bre, šta je vama, bre, ima svoju porodicu. Tako da, po meni je to, mislim, ako je neko, a ako me pitate ko je baš onako bajkovit, to je Ana Ivanović. Jer nisam video, neću da kažem pametnije, nego jedan zdraviji pristup. Ona je uradila, devojka je igrala, bila je čak i prva na svetu, ali tako, uzela je, zaradila je koliko je zaradila, ima čak i ta neka trajna sponzorstva, udala se žena, lepo, imate, pa šta, znači, šta više? Jedino što je ovaj Nemac, kažu. Pa šta ako je Nemac, bre? Ako njoj odgovara, ako su se oni sklopili. Hvala vam puno na razgovor. Ništa, hvala vama na pozivu. Ja sam uživo. I ja sam. Hvala još jednom. Prijetno.